Ciao Stuber. Napolju pada kiša. Gotcha, bitch. Padaju unutra. What's poppin', Logan? Pa si uđao, da? Oooo! Ćao Stuber, danas radimo... Danas snijamo ubaci reč challenge. Kako ovaj challenge funkcioniše? Challenge... Funkcioniše tako da ja i Dušan imamo random reči koje nam je Jeca napisala. Trebamo da pričamo, improvizujemo. Sve što... Znači moramo da ubacimo ovu reč u konverzaciju i mora da ima smisla. Znači ne možeš samo reći... Krao. A ti pa ja ovako listam reči i pričam i kako, kad prvi završim, pobedio sam. Ali ne možeš da biraš reč, nego koja je ta na papiru, tu moraš. Dušane, znaš šta volim? Šta? Kad mi kažeš, lep si kao kanta za mašne. To me jako baš čini sretni, ispunjava me, kao što bi tu kantu za mašne ispunio mašnama. A znaš šta je meni ispunio sretnim? Ne znam, brate. Kad smo bili u Beču, ja kad sam vidio onu Lukinu, minion kapu, brate. Znaš koliko me ispuno, srce mi je bilo na to, da. Nije minion sam. A? Samo minion. Znaš šta mene čini sretnim? A sad ću se da se vadimo na to šta me čini sretnim. Znaš šta me čini nesretnim? Šta ti čini nesretnim? Mašna od najlona. Mašna od najlona? Nisu fine, nakon grebe ti grlo. Znaš šta mene čini nesretnim? Grebe ti vrat, šta već, ne grebe grlo, ali grebe vrat. Mene čini nesretnim. Ne možeš reći više sreći nesreći, to je moja fora, moraš nešto da ovdje počneš. Znači... Evo svak da ne izgleda naš čini kad izgubiš ovaj challenge, onda ću da stavim... Tačnije ti ćeš u montaži mjesto sebe da staviš onaj plaki meme koji imaš. Uuu, aha, plaki meme. Vidi, sadiš na one skulpture što smo radili, ne challenge. Aha. Jako mi je krivo što nismo pravili mačku od gline. Stvarno mi je trebali smo ići u školu kuvalja, da. Jednostavno kad... Šta si tako? Kada smo ići u školu kuvalja. Dušane, sa takvom improvizacijom ćeš biti zauvek sam. Buraz, mogu da napišem knjigu od štipajke? Ko napišeš knjigu od štipajke? O tome, brate. O tome. Dušane, ne sad improvizacij, ti sam govoriš reč. Ja mislim da trebaš da se sabereš i sad ćeš ovako ti je život tužan, odeš u kuhinju i pravi kolač, praviš kolač. S obzirom da voliš minioni, minioni su žuti, tako ti treba fondan žute boje za tortu. Ja mislim ipak bolje da mi odigramo kamen, papir, makaze. Kamen, potom i posliješ na statu. Na statu? Buraz, znaš kako statu uvijek ima veliki nos? Ne znam. A ti pa meni kad je zapušen nos, ja prskam onaj u perilu. Znaš ono? Dušite, ja vam se loši. Skoro smo loši kao operati koje smo danas snimali. Ozbiljno? Da. Vidi, nekad samo dođe mi da se... Znaš što ne volim? Opet govorim što ne volim. Ali stvarno, ne volim, brate, kad uzem... Mobil nije mi prazan. Jednostavno, samo želim da gurnem punjač u dikač i ovaj... Da ga priključim na monitor TV-a. Da, ja ipak volim utikaš da gurne u lampu. Još pogotovo ako je od plastelina. Znači lampa od plastelina. Lampa od plastelina? Uj, to me podsjeti na riblju paštetu. Buraz! Ej, znaš što se desilo? Ne. Buraz, jeo ja riblju paštetu, dobro sve je to okej. I odem ja ovako u toalet. I scena. Ja gledam neki novi predmet u... Kupatilo? Kupatilo, pitao je, brate, šta je to? Kaže, kao, fascikla za WC papir. Ja rekao, brate, ono, nikad nisam idio... Fascikla za WC papir? Fascikla za WC papir, brate. Onako, kao, jesi moguće da... Da li ovaj, ti mama, ti tvoje mama se tucate? Tucanje jajima. Je li ovo neko ispiranje mozga, brate? Dušan, tako si, brate, ne znam, s ovim formatom to ono si liti danas. Jel da? Jako si. Kao da nosim jakno od plastike. Tako moji, šta? Buraz.
Ovo neke, vidi se da je jeca pisala ovo, pošto garam čitao lektiru pop ćira i pop spira. Duše, mora da ima veze s našom konverzacijom, ne sa našim životom. Seti se kako ti je razredni govorio na čosu. Veruj u budućnost i Pringles će ti biti ukusan. Ozbiljno to vodi? Uvek. Pa imali smo isto, ne? On je meni rekao, Siđo, ti si pobedio ovom čovjeku. Ozbiljno. Pa čekaj, ti se vršio. Ja mislio da idemo kao jedno po jedno. Ja jedno, ti jedno, jedno. Pa ko prvi završi. E ljudi, hvala vam što ste gledali još jedan klip. Ako ste novi na ovom kanalu i prvi put gledate klipove od Stubera, nemojte zaboraviti da smešate taj subscribe button. Smash that subscribe button! Jer ako se ne subscribe-ujete, probudit ćete. Propustit ćete sve super zanimljive klipove u budućnosti. Dakle ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! Čekava svetla budućnost. Zašto smo pokazali like? Bye! Like! Ćao!